ćemo ovako, kad ukrstimo kraj lapsao i direktno nogom. Znači lapsao, malo ga poveriš i centralno, znači bicep nogom, znači balans poveriš, zadnji nogom, bicep udariš dole u pleksu. Okay. Radimo odbranu od toga iz prednjeg stava, znači stojimo u prednjeg stava, ukrstili smo gard, on radi lapsao i udari nogom. Okay. Znači ti, hop, odradiš side step, kansao, izvolite, sviđa. Kansao, vidiš, side step zameni nogu, paksao gore, pošto gore odmah ruka, lapsao direkt, paksao, šta sam dalje sviđa, i paksao direkt. Okay. Tako je, isti to radio se. Okej, to. Tako. Okej. Ovo je bitno. Kad on udara nogom, mi lapsao, vidiš kad on radi lapsao, ta ruka radi to. Ova noga se izmeni. Okej. To je, paksao. Okej. Ne mora da padne, znači, vraćaš te balans i onda rukom. Ajde.